Zdravo mali prijatelji, ja sam Mimi, vesela i radoznala kuca koja voli avanture. Danas sam ovde da vam ispričam jednu posebnu priču. Učimo da brojimo. U jednom malom živopisnom selu živeo je dečak po imenu Petar koji je za svoj uzrast bio veoma pametan. Iako još uvek nije išao u školu, svakim danom se trudio da nauči nešto novo. Voleo je da provodi vreme u svom dvorištu koje je bilo puno raznih domaćih životinja i da se druži sa svima podjednako. Ali kada je na njegovo imanje stigao pas, koga je dečak nazvao Bingo, nije se odvajao od njega. Od prvog momenta kada su se dečak i pas videli, između njih se stvorilo veliko i neraskidivo prijateljstvo. Pas je vrlo brzo učio i trudio se da ne razočara svog najboljeg prijatelja. Iako mu je bilo zabavno da juri kokoške po dvorištu, kada ga je Petar opomenuo da to ne radi, odmah ih je ostavio na miru. Nakon nekoliko nedelja provedenih zajedno, Petar je primetio nešto zanimljivo kod Binga. Pas je često dolazio da se igra sa njim, ali svaki put kada bi se igrali sa brojevima ili kada bi Petar brojao svoje igračke, Bingo bi ga pažljivo posmatrao. Njegove uši bi se podigle, a oči bi mu se sijale dok je dečak izgovarao brojeve. To je dalo Petru jednu sjajnu ideju. Zašto ne bi naučio svog vernog prijatelja da broji? Odlučio je da pokuša i počeo je da vežba sa njim. Svaki dan Petar bi izvadio nekoliko štapova i postavio ih u ravnu liniju na zemlji. Zatim bi počeo da broji naglas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Dok je to radio, Bingo bi bio pored njega i pažljivo posmatrao svaki štap. Nakon nekoliko dana vežbanja, Bingo je počeo da reaguje. Kada bi Petar izgovorio 3, Bingo bi šapom dotakao treći štap. Dečak je bio oduševljen. Shvatio je da njegov pas zaista razume brojeve. Petar je bio uporan u svom nastojanju da nauči Binga da broji. Uveče bi mu pripremio male kartonske pločice na kojima je nacrtao ovce i napisao brojeve od 1 do 10. A zatim bi postavio pločice ispred njega i pitao ga: Bingo, koji je broj 5? Bingo bi njuškom dodirnuo pločicu sa brojem 5. Nakon nekoliko nedelja vežbanja, Bingo je počeo da prepoznaje sve brojeve do 10. Bio je neverovatan prizor videti dečaka i psa kako zajedno broje. Vest o tome da je Petar naučio svog psa da broji brzo se proširila po selu. Ljudi su dolazili da vide ovaj neobičan par i bili su zadivljeni onim što su videli. Dečak i pas su zajedno proveli mnogo srećnih trenutaka. Petar je odlučio da i drugoj deci pokaže umeće svog psa, a oni su rado dolazili i uzbuđeno posmatrali kako Bingo prepoznaje brojeve. Učenje psa da broji je pokrenulo nešto posebno. Deca su se inspirisala da se više posvete učenju i razvoju svojih veština. Ljudi su shvatili koliko je važno pružiti podršku i negovati talente svih bića, bez obzira na vrstu. Kako je vreme prolazilo, Petar je postao stariji i odlučio je da se posveti svojim školskim obavezama i daljem obrazovanju, ali je veza sa psom ostala snažna i neraskidiva. Bingo je ostao uz Petra tokom čitavog njegovog odrastanja. Pas je bio ne samo njegov ljubimac, već i najbolji prijatelj i podrška u svim životnim izazovima. Njih dvojica su nastavila da dele trenutke sreće, smeha, a ponekad i tuge. Ali uvek su znali da imaju jedan drugog. I tako, Petar i Bingo su nastavili svoj život zajedno, istinski svesni da su njihova ljubav, prijateljstvo i moć učenja nešto što će zauvek oblikovati njihovu jedinstvenu vezu.
I dok su dečak i pas brojali srećne trenutke, Svet je shvatio da je ljubav zaista univerzalni jezik koji može prevazići sve granice i doneti magiju u naša srca.